Roman y Mercedes Cruz. Para que entrene el Roman. Esta sí. Ya, doctor. Mule, Ajmo neco, odmah neco. Čekaj, vidiš ti. Naše! Kroše! Прошло 2 минуты. Ja pričam.
Baletu za lagače, najbolji bi bio MNR. Da ti kaže da je dobar. Evo ti sedam. A gdje ti Pavle? Ćao Viole. Padni, jeven ti, padni.
Ajde, šta, sumnjaš, šta sumnjaš te? Opar! Evo, Peđa! Bolje ti nije za ovaj. Minut mlado shodi 1-0. On je mlad čovjek, on je sedi. Evo ima jedno. Pa možeš i kupiti. E pa... Šesticu lobi izle! Nećeš konju! Šesticu lobi! Daj pičko jedno! Daj pičko lobi! Šta oni Uroše prodivaju? Sprdej. Evo ga! Ja! Da je na povratu! To je promocija ovaj. Moguće. Življe malo! Joj, Bosniću... Uđi ova dovenu, ja te ja? Da bi ovaj živlo mi malo.
Pridi, pridi. Znači, ovaj ti je tvoj kalibar. Kanak. On je prvi smar. Koji? Tvoj kalibar. Pre dve godine. Ovo ti je, ovo ti je! Dobro je bilo, dobro je bilo. Idi na prvu neko! Ana! Ajde, Raja. Digni je. Evo! Kuda prođe ova lopta, koja ne buda burdu. Evo Beli! Evo Beli! Evo Beli! Ja nema rezultata, evo. Ona je dobro, da me se dobro. Ne, e, da, to je treći. Ma je, to Moraš malo trčati da se ne uleni. Brzi nago, jopa. Nago! Ajde malo, bre! Prim. Čipe! Ajmo! Ajmo!
Daj mu karton! Daj, bre! Gdje se pita, Peri? Daj na men! Nemojte se se razvijeti su u dobro! Alo, pita! Sudja! Ispred njega izbio! Sudja, daj bolu u kartu! Ovo je bre, ovo je poludio! Lako! Periša! Sudija, ovo na posmatranje nosi jebote on! Evo stalno tako. A bolesta se ovo. Odračio ovo da digne ekipu. Ali je briga da jebote bok. Ali je svako igraju, pa upravo je. Šta se krizaš? Sad Denis bolje napolje. Idemo kada da vrati. Korner. Vidi neko na prvu. Samo je... Otco! Ničetin, 1-1, 21. minut. Thank you.
Šire pol, tamo! Pa šta je, Denis, ne možeš? Evo je. Nemoj više, molim te! Ajde sad. Ajde. Pa šta čekaš pola sata? Pa nego tamo ti namestiš. Aj, beli, izbacio si. Šta hoćeš ti, majke? Obaci to bave. Ajde, ti si naš mojo. Bokko si uzao Periša. Juraj, lopu sredinu. Pazi, jej! Leđa! Trećeš kolju! Ovo je dobro! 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 Ovo je Eli se! Ljudija! Bilo. Uki, samo deri! Uki, samo deri stopu! Samo deri! Daj ga vamo, daj ga vamo! Doći, siti! Prši! Ajmo, dobro je, Matija! Bravo, Neco, igraj, samo igraj! Jako, Neco, jako, samo! Ovo mi je Periša! Dobre! Daj malo te kao olade glavu. Sudijski time out. Ja sam najbolji. Mateja! Ovo da. Minut 1-1. Dobro.
Sudija matur
33 minut 2-1 za Mladost. Bucko, brata su ti slomili danas. Hvala, nemojte me ostavljati tako! Ima još piva to. Ima još 12. Još 12. Ima još piva. Ne rekao nema Pa i to si u pravu. Došlo da pomogne svakom u čast. Dobro je Matija, nisi da živio sljad, dobro je. Bio je daleko. Matija! Evo ti voda. Bravo, Jokić!
39 je počinjeno. Daj. Ja, šutiraj. Sad. Bravo. Bravo. Ovo je penal, povukamo nogi iz korba. To može. Hvala mi, ej! Neki! Prekidaj, Samo sireno polako. Joka! Evo, gleda ima dvojicu samo. Sudija igraš, draži! Sudija!
Kara nije bio na vreme do ručku. Kara ti gubili. Dinamo nas ne zanima. Šta Šantić radi? Imaju 2 minuta. Aha, to je. Aha, okej, okej. Bosnić 2-2. Regularno istekla, to nije produžio, sigurno prekid. Mora, 3 minute, sigurno je produžio. Nije. Trebao je 3 da produžio. Polovreme 2-2.
Da će biti problem. Evo ga na klupi. Ne vidim ga odavde, nego ti vidiš. A poluvreme. A evo ti tate, evo ga. Džape, morat će zuđi, ne vredi ovo. Šta me liš kao šio, če pobetnaš? Vidjet ćemo. Koji su nas? Koji su nas? Naši, rek, Sivčani. A Sivčani, a kog su ti njihova i naša, ne znam. Sujebe, ja navija za moje, akura, ne navija za Sivčane, aha, baš me brije. Ja mogu da živim na meti, ne znam koji ja navija za svoje. Na komšije da... Mislim se da on neće igrati. A, igraći? Valjno trebalo bi da igra. Ne znam, a će malo dobiti, morat će onda ući. Ljubi ga sad je gusto, izjednačno. Bilo sam ja o Sivce prošli put. A bilo je? Znači Brega kad smo igrao. Da. Kod nas. No, niks. Sve po starom. Vidješ li moja? Pa vidim, tamo, kom si je. Znači Sabini rođen, da se da. A, da. No. 38. Šta ima novo stranci? Niks. Sad je pauza, nema niks. Ne smeteš ovo da ovo čoveku da svima. Nije kući, ja ću negdje da poslije. Ko? Kako si A snima ja svako ovaj na gostovanja kad idemo na gostovanja. Nemam živa. Miga Perović je stari igrač, ja njega pamtim još kao djete. Pošto je malo bi imao jebanje sa tetivom. A, nema, otišla mu ova hrskavica u kolonu, nema je. Primo te neke neksije da mu brizgaju. Draga, nešto niz donio vode malo. Uredi. Tu nema leka. Kako igra, kako može igrati? A može, ali sljedeći dan ujutru kolanom mu natekne. A inače to ko spoti. A da, da, da. Ja dok sam igrala futbol, ja sam... Aha. A i ti si igrala futbol? U godinu. Baš i to dobro futbolir bilo. Žensko. Da sam igrala sve do drugog deteta. Ja, au. Drugo. Sjebala se kolene i noge. Igrala to, igrala karate, trenirala rukomet. Bila sam dobra u rukometu, u šarki.
A najviše po ovo što sam bila zajebana. Razbijem u svijetu. Jo, vidi vas. Ajde, pozdravi Šipčane tamo. Oću, oću. A ne mogu muka ništa. Sad će i oca donet, tražimo kolinu. Ode da pije. Pivo, daj tu ovoj član. A te su? Ajmo, Joco, si odigrali ste brzo lopu, stali ste go. Zavi se, ne šora, požukajte tebe. Joki, ajmo, Joco, ajmo, jako samo, Joco. Ajmo, Kimi. Ja
Što dole to? Svi u napad, ajmo, ajde, jer ono raširi znak. Ne, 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 Vem? Da. Nema ovdje vode. Ne, ne, dobro. Salut, salut. Solo duje, solo duje. Mario! Mario! Ajde, mi je dobro bilo. Kako ti malo? Vratio se ovaj. Su izašla ova dvojka. Pa da, bradu. Da, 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 vidim nešto na bradi ima. Aha, aha. Bojo, ti si naš! Bojo! Daj se, daj ćemo tri crvenu. Tri si ja. Ovo je ruka, ovo je bila ruka sudija. Obojica trče, glavo. Znam jeste srčani. Ej, juj, juj. Žander se kreće. Pa, tu nije, kako je kurav, ova je. A nije. Međa, Hana! Međa! Denino, ti su kuke! Kuke! Ovo je ekstra, to je ekstra, to je gola, nisu.
Druga, sobe! Bravo, bre! Au, au. Ma koji ga je to loptu? Bravo. Hajde, hajde, sad, sad. Šta ovaj radi vi ste, bre? Još se čudi što ovo. Ovo ga pati od sektora. Pit fog. Još mnogo karta. Ah, namer. Leđa rukama. Nino, probaj, Nino! Daleko je, kurva nije. Nema veze, ona mora i ubiti. Ispre, stani neko ispre! A moj ispre, dobro daleko! Lopta je bila lopta. Ovo je bila lopta, sad na loptu. Dvojica su išli na loptu. Kruži mu ruku, lopta! Kruži ruku! Vati ga! Mnogo ću da ti dam. Veriša, gledaj malo, ubi se maloga danas. Malo pri tri svalu razbijem u bradu, ti ne sviraš svalu. Lakat bio jebi, a ti ne sviraš svalu. Levo, nazad! Bravo, Mače! Bravo, Mače! Bravo! Bravo! Dobro! A dobro, korner, jebo te, sam si! Sam čovjek, mi se doprimilo! Zdenja, nik se mi jebo te, bravo! Denisa druga! Hana! Za mladost. Rajo! Rajo! 52. minut, 3-2 za mladost. Ora ćeš Boga ne zagale da odrešiš. Pazi! Ne pomaći se! Deni se, pazi!
Pau! Opet igrača manje imam. Bravo! Vadi ga napolje, bre, jebote! Ne dajte na te svoje! Bravo! Šta je sad? Offside. A, kao simuliranje, je? Šta će ona devetka? Daj mu kartu, bre! Evo! A to ova 13. Srveni karton Bosnić. Ajde još četvrti da radimo što mu je dao? Ovaj simulirao je Nam ču izbio ovaj ispred njega. Sve ostalo, brate, ovo je bilo. Ajde, Hana, daj kisu, vodi neko kisu. Ušao je kisu. Sam čuo se Najgori, rekao sam u sadu nedelju. Najgori je ubedljivo. Najgori je ubedljivo. Od njega gubimo utakmicu. Ajmo, pravi, nije gotovo. Još jedan. Srveni za mladost. Kimi bre, ajde igrajte bre, Kimi! E, voj Perišiću! Evo ti se smije igrači ti, za kako si dao Kimi bre, igraj, Kimi! To igrajte! Ajde, ne prišla, ispred njega je izbacilo. Ne navija, nego sam... Žena mi je kada šta? Ma kaki! Što ne vodi peti? E, moj Perišiću! Nema sudi, još zapretio mora, ko da mora da da. Nemaš najbolji igrač. Nije, nisu oni mutavi. Igrao plavi brede! Boki, leđa vamo, Boki! Gdje se gubiš? Ne ispada na šestu. Zone, jebao se. Ajmo, plavi! Ne diraj ga tu. Bravo. Ne, izvlači, izvlači. E, baš ko ne vredi, ko da skoči. Gdje je Boki, jebote? Leđa, leđa! Boki, priđi, jebote, što stojiš? Daj mu karton! Drže, pajno! Daj karton! Ima, ima ti!
Denise, ne ulači se, Denise. 3-2 za mladost. Sobek! A jebote šta rade, pogledaj. Denise! 58 minuta. Daj mu je! Šutira! Aj, odri su noski, staj Vukač, jebote Bog! Bravo! Daj ne, daj mu sad! Daj mu karton, hvala bre, daj mu karton! Ne, brate, gubiš i baca kloptu, jujujuj. Čebo, mamu bre. Čovjek bliže Lidi, da možeš da dobiješ loptu. Bravo. Bravo. Ej! Kako bre? Nije kasno, ne, pa nemoj tako. Ona je upravo sad. To je muva, nije ništa. Ma kako ovo se vidite to? Muva je opasno. A nije. Kako je muva? Dobro, doktor, što ima posada? Daj mu crveni, jebote, preti sudi, alo!
Pa, kapitan ima pravo da priča. Sudija, ej! Nije Mako, Mako je prekršaj, prekršaj Mako, kakav ošto? Pusti ga još da uđe, ej! Nećeš tamo, ono! Ono, ošto, ej! Sudija! Ma čuj, Slavu Perišiću, jebem te u nos! Ista priča svaku utakmicu. Niko neće da se trudi od vas. Niko neće. A ne kažem ja, brate, ne kažem za tebe, nego za sve ostale. Za sve ostale. A ne, ali... Hrano ga mi, sa crvenim dresom. E, moj Periš. Reci mu da menja neko njevo. Šta glumio? Šta glumi koji kurac? Zaj ste svi napolje, onda nemojte ni igrati. Peti gol! Kubre, jebote kum! Ne može niko ništa, vadi ga bre, da mi je rođeni brat, vadi ga. Meni je vidjeti, da ne mogu da vrati. E, no, ne. Bre, da mi je brat rođeni, vadi ga. Slobodnjak sa 22 metra, ti se kao dodeo. Moment pojma ne li. Opet jedan. Nije, ovo je. On kao dode nešto, ti mi uprozi lopte iza leđa. Ne povrati se puno, ne povrati se, doktori! U stetu! Oki, oki, leđa! Denis, imaš igrača! Minut drugog poluvremena. Ne gleda sobek malo. 3-2 za Modus. Hajde, brda! Jo. Ma nemajte da tri glas, gol vam!
Ajde! Ajmo, Beli! Mi to da gubimo. Ajmo, Mišići! Ajmo, Beli! Bro, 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 Još 20. Ajde, još malo, još malo, ajde. Bravo. Prdo, šta je?
bio? Kako? Šta je bre pomoćni? A ne mora da ga joj probaju nešto, evo kako. Zato sam mu prigovorio. Šta bre, kakav karton? Zato karton. Kakav karton bre, sudija? Evo ga se dao baš vam, evo ga, evo ga. Zašto? Evo ti ga se dao bre. Je li moguće ovo bre, kakav je ovo cirkus bre, sudio? Pa zašto? Ko kapitenu dao kako? Kapitenu, za kapitena je prijavio, da mu je malo prijavio majke. Ovo je faul bio. Okej, je to. Čuo se do ovde kako ga puklo. Ne vidi onaj koji bi dao kako. Koji je ono opio? Treba izaći na stadion. Izaće, nego šta rekao će izaći. Vero. Auh. Evo što ti? Po konju, djeci! Davaj! Dao mu loptu i onda ide čok na loptu. Ajde, skrati to! Svira kraj. Okrani se, sve! 15 minuta. Ovo je, ovo je gotovo. Ne znaš ti ni da to bude. Daj mu žuti! Daj mu drugi žuti! Kapite. Pa karto bre Perišiću. Halo. Zak sam mu dao onaj karton za prigovor, a ovde neće mu da. No, da to neće da mu da. Evo je Perišiću. Ovo je bre cirkus liga, ljudi moji. Janis, probaj, Janis. Aj, šta, šta da kažem? Baba! Gledamo! Beži Kimi! Dobro si se setio! To je debilčina, bre. Bravo, mikser! Čovek! Čovek ne ostane igrača sami. Leđa, Denise! Denise, ostati dole! Bravo, Dan! Bravo! Ovdje on za lop. Ajde, sudija, svira kraj, počet će dnevno. Pa ne, da gori, zato ide. Da ubrzva. Ali vidimo ljude, mreža je tamo, nego će čuvati. Pavle, beži dok je vreme. Nemoći dok je vreme, brate. Ne krali gukota. Okreni se samo. Ona je parče u Srbini, majče. Ja,
Bravo! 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 Bora, življe, malo, življe! Treba morati, malo. Mateja, primi nazad! Da primiš loptu! Bravo! Vidiš? Bravo, da je ovo! Leđa imaš mali, devetka Sava. Tako je. No šta je, nije faul? Ajde, ajde, neko beli! Okreni se, okreni igra, evo ti ga sad! Jani, izvaj se to, Jani. Pao, pao. Neće, prvo se to. I misliš da je u slazi sve. Osamdeseti minut. Ma jedno! Tri i dva za Modest. Neće mali vadi dizan. Ne možda, vjerovatno će povedio. Ljudi, on je ovo... Ja se gledam kako je on drži. E, sad se baš malo. Ne, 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 Ojo, vrati se, sveti okruške. Biće i para, e. Ne brini se. Al kad ode grobu se. Okreni se, okreni se, dobro. Ne dajem, stari, ne dajem. Bravo, ja. Evo, bolje!
I ova leti tri dana. Dajte još jedan. Ajde! Srveni. Ni. Lupale! I malo prema treba da dobije, a ne 9. A da, one ovdje treba da dobije. Evo, pre, šuti to, Marić! Neće biti treći. Ti rejni što je proći, samo, jesu. Ajde, gledajte! Nije, nije 9. Nije 9, nego 17. Šutaj to! Da. Pa 8 minuta, tako je bre. Produžit će jedno 3 minuta. 3 minuta. Koliko ima još? 6 regularno. 6. To je po 6. Treći ga, Evo je. Baci Šukovića u mrežu. 3-3, 86 minuta. Ugo, Peđa, Ugo! A digni je, Peđa, digni je, bre! Ma ne proglačite se sve, pustite i da ga rade! Dva minuta. Nema, ti ga uroši da što zapravo. Jeste, baš tako. Ja, ti ga. Zar nije to gledamo? Dota je i ti dvojci.
Ajde, ajde još jedan. Pista kući. Kući. Pista kući. Pista kući. Pista kući. Pista kući. Godili dva, jedan i kupili tri sva. Nemoj da plašiti Veljko. Ti si ja vidi. Ajde, vreme! Ajde, mora na dnevniku! Nemoj padaj! Ajde! Kiviši, kiviši! Kiviši, ajde, Mića! Kreni se, Mića! Mića! Ajde! Sad. 3-3.